Ja sam prezadovoljan, zaista, i ponosan sam što, eto, je Pirot izrastao ovakav grad kakav jeste, uvek zaista uživam da dođem i, kao što sam im pomenuo, više ne dolazim sam ovde. Uvek dovedem neke prijatelje, oni su oduševljeni, dovode svoje prijatelje, tako se taj krug uvećava i nadam se da će biti zaista ogromno. Prosto osjećam se ovde prijatno, ne samo zbog toga što sam zaista odavde i što su svi moji preci odavde, ali osjeća se jedna čudesna energija. To kao mladi, kao jako mladi, ne možemo da razumemo i da shvatimo. Sada kako se odmotavaju neke malo ozbiljnije godine, moram da priznam, sve više mislim, sve češće dolazim i sve mi je lepše kad dođem.